dobro došli u novi video. Danas ja i Nešo igramo Minecraft u stvarnosti, jel tak Nešo? Tako je, ali kakvi su ovo sad ogromni blokovi i zašto mi stojimo na TNT-u? Ovo će eksplodirati 100%. Da. Bjer sa toga, bjer. Bježi diamant. Imamo i diamant, ali ogromni blok. Da, to je bilo u prošlom videu nešto. Aha. Sjećaš se. A di nam je pikek skakav? Ne znam. Čekaj sekund, da nekako ga nabavim. Nešto. Evo, imamo pikek. Veći pikek neg ja. Pa treba nam za ove velike blokove. Da. Aj kopaj, da vidimo ćemo moći iskopat. Ali ko zna li ćemo mi moći s time iskopat, to je nemoguće iskopat. Ajmo probat zemlju ovu iskopat. Te lače. Travu. Te lače. Oće li to, oće li, oće li, oće. Evo ga iskopaja. Ajmo lavu. Ajmo lavu. A ova lava ne peče. Neće nas zapaliti. Pa smo u kreativu. Da. Ajoj. E, Luciano, znaš što mene zanima? Što? Ja bi tio ovaj TNT iskopat. Ne, pa što je s tobom? Što misliš? Pa iskopat. Hoće li puknut? Ja ću se maknut. Za svaki svog. Nemoj se micat. Zašto? Ne. Aj dođi, aj dođi. Ne bi ja ne. Aj dođi, ja hoću. Ja se bojim. Jesi spreman? Ajde. Čekaj, 3, 4 sad. O ne, o, nije puka, zezaš me. Luciano, gotovi smo, izgleda će puknut, bježi.